Postoji tu jedna kontroverza vezano za IT industriju gde ljudi počinju da se bave ovim poslom najviše zbog novca. Doći će do promene i do transformacije i cele industrije i to se stalno dešava. Ovo je industrija koja se možda i najbrže menja od svih industrija. Ne možemo baš one koji su nezaposleni da napravimo da su programeri. Pa i ne treba oni koji su nezaposleni da budu programeri. Dobar dan, gledate Profesiju, emisiju o profesijama i uspešnim ljudima. Otvaramo danas jednu veoma interesantnu temu i razgovaramo o profesiji programera, koja je tokom prethodne 2 decenije u nezaustavljivoj ekspanziji. Prema podacima jedne uticajne strane kompanije, u 2018. godini bilo je 23 miliona programera, a očekuje se da će taj broj dostići 27,7 miliona do 2023. godine. Startup tržište u našoj zemlji procenjeno je početkom 2020. godine na $502 miliona, a Srbija je na 5. mestu u svetu u oblasti blockchain programiranja, dok istovremeno sve bolje rezultate ostvaruju i u gaming industriji. Kao rezultat svega toga, srpski IT sektor u izveštaju Svetskog investicionog foruma Biznis Anđela svrstan je među prva 3 u svetu. O tajnama profesije programera i IT stručnjaka danas će nam govoriti Stefan Aleksić, Miloš Jovanović i Ivan Ćosić. Ivane, danas razgovaramo o poslovima, odnosno profesijama unutar IT industrije. Vi radite više poslova, odnosno može se reći da ste možda u više profesija. I kako ste to odabrali, kako je izgledao vaš razvojni put? Ja sam se negde bavio dizajnom, recimo od 96. godine, ako mogu da se ubroji neke gimnazijalske godine, i počeo sam primarno da se bavim dizajnom. Kada je 96. došao internet kod nas, 98. su počeli da se prave prvi sajtovi. I onda su nekako svi ljudi koji su radili nešto u kreativnoj industriji, manje više su se oprobali sa radom na web sajtovima i to je negde taj neki rani internet kod nas je bio veoma, veoma interesantan i svi su radili sve. Tamo negde 2002. 2003. je bilo veliko pitanje da li tada su počeli već da se dele poslovi, sajtovi su postali dinamički, počeli su da se koriste baze podataka za pozadinu sajtova i slično. I tu je negde bila ta neka podela, da kažemo, na dizajnere i programere. Ja sam ostao u tom kreativno-dizajnerskom poslu i dalje sam sarađivao dobro sa programerima. U nekim trenucima u životu mi je čak bilo i žao što nisam nastavio da idem tim programerskim putem, što bi se reklo. Tada, te 2002. 2003. su se putevi podelili, ja sam ostao u tom nekom dizajnerskom delu priče. Radio sam na mnogim internet projektima, ali sam se negde trudio da ostanem u dizajn segmentu i u segmentu planiranja projekta, pomoći na projektu, u marketingu, u brendiranju i takvim poslovima. U principu uvek me je zanimala tehnologija i znao sam još u osnovnoj školi da ću da upišem srednju školu koja je usmerena na elektrotehniku, pošto je tu bio profil elektrotehničara računara koji je bio najbliži onome što je mene zanimalo i nakon toga sam jednostavno nastavio na osnovnim studijama informatike pa na master nivou studija i sada evo na doktoratu. Tako da ja sam dosta rano pronašao ono što mene zanima i bio sam siguran da ću se time baviti i u budućnosti. Moj put kao i profesija je bio dosta čudan. Moje ambicije nakon srednje škole su bile totalno drugačije. Ja sam hteo da se bavim, pošto mi je otac policajac, hteo sam da se bavim, to je da upišem Vojnu akademiju. To je bila moja prva želja, to se nije ispostavilo kao dobra ideja i nisam uspeo to da ostvarim. I onda sam imao jako kratak period da se odlučim šta ću nakon toga.
i drugovi iz kraja, iz srednje škole su me postakli i oni su odlučili da upišu fakultet organizacionih nauka u Beogradu. I onda sam ja po njihovim uticajem odlučio da ja to upišem. Imao sam kratak rok da se spremim. Upisao sam ne znajući šta je to. Generalno sam kao mali volao računare, volao sam da igram igrice, non-stop sam provodio vreme za računarima, ali nisam ni znao šta znači ni programiranje, ni neki drugi vid rada i bavljenja računarima i samim tehnologijama, tako da je to bio moj prvi susret i na samom fakultetu sam zavoleo i programiranje i taj posao i shvatio sam da mi to ide, da mogu da se bavim time, da volim, da me ispunjava, tako da generalno to su neki moji prvi početci bavljenja ovim poslom. A da li misliš da je neophodno imati određenu vrstu obrazovanja da bi se ovo radilo? Pa svakako da. Generalno, formalno obrazovanje je jako bitno za svakog čoveka, za bilo koju profesiju, ne samo za IT sferu, zbog razvijanja, širenja vidika, razvijanja drugog načina razmišljanja. Tako da generalno da, bitno je da čovjek završi neki fakultet, neku višu školu, što se kaže, da bi kasnije mogao sebe nadograđati u drugom smislu. Jer fakultet, kao bilo koji tehnički ili IT fakultet, daje neku dobru osnovu, dobar start, dobru bazu za bavljanje ovim poslom. Mi svakako to kasnije kroz sam rad ili kroz učenje na internetu, kroz pohađanje nekih kurseva, to usavršavamo i širimo to znanje i taj spektar tehnologije koji je nepregledan, ali formalno obrazovanje svakako treba svakom čoveku, bez obzira da li se bavio IT-em ili nekim drugim poslom. Apsolutno mislim da jeste i mislim da je pogrešna ova strategija koju možemo da vidimo u našim medijima, da se ohrabruju ljudi koji nemaju fundamentalno znanje u oblasti tehnologije. To može da bude korisno u nekog operativnog rada i tako dalje, ali u smislu strateškog sagledavanja tehnologije i onoga šta mi možemo da uradimo upotrebom i primjenom tehnologije, mislim da je to razumevanje šireg spektra apsolutno neophodno. Znači, hoću da podvučem da je formalno obrazovanje itekako važno za razumevanje procesa transformacije i, ajde da kažemo, digitalne transformacije i privrede i društva i cele zajednice na globalnom nivou. Mnogi od nas zbunjuje i sama pomisao na programiranje. Iz daleka, ovaj posao deluje misteriozno. Imajući u vidu da svi poslovi koji su vezani za rad na internetu poput digitalnog marketinga i komunikacija takođe spadaju u IT sektor, pitali smo sagovornike šta još rade IT stručnjaci. Mislim da je najveća zabluda da u IT industriji rade samo programeri. Imamo sjajne primere, imamo kompaniju iz Novog Sada koja se bavi produkcijom videoigara, koja na 300 zaposlenih ljudi, ima 50 programera, ostalo su dizajneri, ilustratori, ljudi koji se bave zvukom, ljudi koji se bave videom, ljudi koji se bave 3D-om. Da, to jesu sve sad računarski poslovi, ali opet na tih 300 ljudi nisu ni ostalih 250 samo kreativne industrije, nego u ostalih 250 postoji neko administrativno osoblje, postoji i neko pomoćno osoblje, slično. Mislim da je to generalno problem koji gde ljudi razmišljaju da ako je u pitanju IT, to su samo programeri i samo možeš kroz tehničke fakultete da počneš da radiš u IT firmama. Ono što je nama važno jeste da pomognemo i da napravimo dobro okruženje, da IT firme rastu, da mogu da zapošljavaju ljude. IT industrija ima i programere, i testere, i product menadžere, generalno menadžere uopšte, ljude koji se bave mrežama, ljude koji se bave nekim drugim poslovima koji su vezani usko za IT. Generalno bave se, da najplastičnije objasnimo, bave se tom nekom izradom nekog softvera koji će koristiti veća količina ljudi. Svi znamo, svi dnevno koristimo, ne znam, Facebook, Instagram, TikTok, neke društvene mreže, danas je to široko rasprostranjeno, sve je to nastalo radom nekih ljudi u IT industriji, njihovim nekim idejama, sprovođenjem tih ideja u delo i tako dalje. Tako da njihov posao je stvarno širok i spektar tehnologija i svega je ogroman, tako da to je generalno ono s čime se oni bave. Postoji tu jedna tako nazovem kontroverza vezano za IT industriju, gde ljudi počinju da se bave ovim poslom najviše zbog novca. I to je generalno, mislim, najveća zabluda, najveći problem kod ljudi, jer ljudi slušaju priče sa raznih strana, šta programeri rade, koliko zarađuju. To je generalno ljudima najveći motiv i kada se upuste u samu tu priču i krenu da uče, ne bilo šta vezano za to programiranje, motiv im je loš i onda ne daju toliko sebe, ne pronađu se u toj profesiji, ne mogu da ispune sve zahteve, zaglave se tako reći, tako da sve to treba da se sagleda malo šire nego tako plitko. I mislim da je to generalno najveća zabluda. Ljudi koji nisu iz te sfere, a koji gledaju i razmišljaju o IT sferi.
Radni dan u IT industriji u velikoj meri zavisi od potreba klijenata i dogovorenih rokova. Da li to znači da su predstavnici profesija u IT industriji izloženi velikom stresu? To je nepredvidivo u principu. Imam dosta sastanaka svakog dana i dosta vremena provodim odgovarajući na mailove. Ja volim tu komunikaciju gde je sve izdefinisano i trudim se da uvek u formalnom smislu kroz elektronsku komunikaciju, kroz e-mailove definišem sve što je neophodno sa klijentima. Tako da sam dosta fokusiran na sastanke sa timom, sa klijentima i na odgovaranje na zahteve klijenata i partnera. Moj prosječan radni dan zavisi od toga šta je trenutno na spisku stvari koje treba da se uradi, ali često može da se desi da to budu i radne noći i radni dani i sve zavisi od količine posla i toga koliko je nešto hitno i važno da se uradi, tako da s obzirom da ja nemam prevelik tim oko sebe i da uglavnom dosta toga zavisi samo od mene, tako da ja mogu sam sebi da organizujem vreme u odnosu na ostale obaveze. I u IT industriji ima stresa, naravno, nekad su kratki rokovi, ima mnogo posla, sve mora da se odvija brzo. Takva je jednostavno sfera, ali generalno mislim da, moje lično mišljenje je da u IT industriji postoji mnogo je lakše raditi, zato što te kompanije pružaju bolje uslove za rad svojim zaposlenima, neke dodatne pogodnosti koje u drugim firmama nema, tako da ljudi imaju mogućnost da se opuste, da uživaju sa prijateljima, dosta se vodi računa o tom nekom okruženju i zajednici. Nije poenta samo posao, poenta je da se ljudi dobro osjećaju i da dolaze na posao rasterećeni i da se druže i da imaju neke druge benefite, tako da stresa ima, kao i svakom poslu, ali mislim da generalno manje nego u odnosu na druge industrije. Na koji projekat si ti lično posebno ponosan? Pa generalno najviše sam ponosan na projekat na kome trenutno radim, iz razloga što projekat se bavi, to je elektronska platforma za online potpisivanje dokumenata, koja je, na primjer, u Americi pravno validna i može da se koristi za potpisivanje nekih ugovora, rešenja, čega god, pravno je podržana. Koristi ogroman broj ljudi i razlog zašto sam ja generalno ponosan na sve to je zato što radim na nečemu, učestvujem u stvaranju nečega što koristi desetine, stotine miliona ljudi širom sveta i znam da sam ja neki svoj deo ugradio u taj projekat, u taj softver i to me nešto čini ponosnim, tako da na njega sam trenutno najviše ponosan. Radili smo jedan izuzetno složen projekat koji je podrazumevao da za kratak vremenski period mi umrežimo bukvalno celu državu i da omogućimo da informacioni sistem funkcioniše i to je bilo izuzetno izazovno i mogu da kažem da sam ponosan što je naš tim to veoma dobro i veoma precizno uradio. 2013. godine je se okupila jedna sjajna ekipa koja je želela da proba da napravi inovaciju, recimo. Tada je postao super popularan crowdfunding sistem finansiranja projekata. I postojala su, recimo, 2 ili 3 sajta koje su bili, da kažemo, svetski lideri u tome. Tada je ekipa koja je mene kontaktirala želela da napravi crowdfunding platformu samo za medijske projekte. I onda je bila negde želja ljudi, odnosno tog tima u kom sam bio, da se napravi jedna crowdfunding platforma. I krenuli smo sa nekim jednostavnim softverom koji je onako radio posao, što bi se reklo, ali imao dosta nedostataka. I onda smo uspeli da obezbedimo jednu rundu investicija i dobio sam zeleno svetlo da u Srbiji okupim ljude koji bi to mogli da urade i uspeo sam da okupim sjajnu programersku ekipu oko sebe, da isprojektujemo celu platformu, da napravimo tu platformu koja je praktično od 0 do 100 proizvedena u Srbiji, iznali smo projekat do kraja i negde sam skroz ponosan. Prema nekim zvaničnim podacima, Srbija se veoma visoko kotira na IT mapi sveta. Da li smo zaista i u praksi tako visoko? Svetski lider u ribolovačkim ekspedicijama je iz Srbije. Svetski lider u fudbalskim menadžerima na društvenim mrežama je iz Srbije. To je, recimo, jedan mali segment tržišta koji jednostavno je uspeo da nastane u Srbiji. To jeste uska kategorija, ali kad pogledate količinu ljudi koji igraju
taj fudbalski menadžer, to je sjajna stvar. Tako da imamo sjajne primere nekih svetskih lidera koji su nastali u Srbiji, koji su sjajni, koji su, čak u nekim slučajima to i nisu, ne moraju ni da budu lideri, mogu da budu drugi ili treći na tržištu, pa je to opet sasvim dovoljno za Srbiju. Ok, mislim da se stvari menjaju, ne dovoljno brzo koliko bi možda trebalo da se menjaju. Jedan od ozbiljnih problema jeste nedostatak kadra i to se često provlači po našim medijima, ali ja bih tu želeo da se zadržim na moment. Kada govorimo o nedostatku kadra, mi moramo da razdvojimo dve komponente. Znači, prva komponenta su ljudi koji strateški razumeju kako se transformiše privreda države i koji razumeju procese šta je privredi potrebno. Znači, da na strateškom nivou izdefinišu sve ono što je neophodno da mi implementiramo da bi to dobilo neki smisao i da se sve slije u jedan cilj. A s druge strane imamo tu operativnu, da kažemo, radnu snagu, to da kažemo programeri, dizajneri i tako dalje, koji opet moraju da daju svoj doprinos da bismo celinu jednu zaokružili. Tako da vidim da se tu neke stvari menjaju, opet ću da kažem ne dovoljno brzo koliko bi možda trebalo, ali ima nekog pomaka. Što se tiče same digitalne transformacije i promjena na državnom nivou, ja imam utisak da to sve ide dosta sporo i jednostavno smatram da moraju sistemska rešenja da se u potpunosti realizuju. Mi imamo sad taj data center koji je napravljen u Beogradu, pravi se u Kragujevcu i tako dalje. Meni uvek nedostaje veće uključivanje onih krajnjih korisnika na rešenja koja država nudi, da kažemo e-uprava ili infrastruktura i tako dalje. Znači tu mora da postoji mnogo bolja saradnja u oblasti na tehnološkom nivou između privrede i između države. Neke stvari se menjaju, postoji, osluškuje se potrebe i tako dalje, ali imam zamjerke na brzinu čitavog procesa. Pa ja bih nas pozicionirao negde, ajde da kažem, u sredinu. Mislim da smo dosta bolje tržište od istočnog tržišta, zanemarit ćemo Kinu i druge, ali mislim da i po, ne znam, uslovima i po kvalitetu rada da smo dosta jače tržište. A što se tiče zapada, mislim da smo tu po kvalitetu barabar sa njima, ali oni, hvala Bogu, imaju mnogo veći standard i mnogo su im bolji uslovi, tako da neretko se dešava da ljudi odavde prelaze i rade za neke druge firme, da li iz Srbije, ili odlaze u inostranstvo, u neku drugu zemlju, da li u zapadnu Evropu ili u Ameriku, da rade tamo zato što imaju bolje uslove i bolji im je životni standard. Ali mislim da imamo jako dobre ljude, jako kvalitetne ljude, ljudi koji su dosta posvećeni. Takođe ima mnoštvo naših ljudi koji rade u nekim jakim svetskim kompanijama i doprinose stvaranju nečega što mi svi danas koristimo, kao što sam pomenuo malo pre, Facebook, Google, Instagram. Svuda tu ima nekih naših ljudi, tako da mislim da Srbija napreduje, da imamo potencijal da budemo jako dobro tržište, jako kvalitetno, da imamo jako kvalitetne ljude koji su dobri u svom poslu. Još malo mora da se naprede u celom tom, ali mislim da smo na dobrom putu. Ono što recimo se često dešava u tehnološkim zajednicama kao što je ovo u Srbiji jeste da ljudi kreiraju proizvod, taj proizvod, odnosno taj startup postane veoma profitabilan, onda oni prodaju ceo startup, to se zove exit, i kada izađu iz tog posla, onda oni sa novcem koji su zaradili postaju takozvani angel investitori ili ti anđelski investitori koji omogućavaju, onda oni pokušavaju da taj svoj kapital koji su zaradili kroz investicije, male investicije koje su važne malim timovima da bi započeli, onda ih oni finansiraju u startu i onda oni naravno ako uspeju donesu 20-struku zaradu od svega toga, a opet malim timovima su važni jer onda mali timovi mogu da testiraju i da probaju velike stvari. I ono što je interesantno, recimo, nije pravilo, ali eto, kod nas je veoma važno da uspešne outsourcing kompanije postaju investitori u nekim interesantnim startupima ili omogućavaju malim timovima unutar svojih kompanija da pokrenu svoje startupe kao neke spin-off kompanije i sl. IT industrija otvorila je gotovo neograničen prostor za dalji razvoj u svakom privrednom sektoru, u obrazovanju, zdravstvu i tako dalje. Ne možemo više ni zamisliti život bez interneta i stvorili smo nove navike u protekloj deceniji, zbog čega je još za sve nas značajna IT industrija.
u dobrom delu naše privrede, posebno tu fokusiram male i srednje preduzeća, se još uvek postoji nerazumevanje, ja bih tako rekao, da je neki proizvod koji IT industrija pruža u principu neko prodavanje magle i tako dalje, što apsolutno nije tačno. Jednostavno mi imamo problem u našem društvu, ajde ograničit ću se, časti izuzecima, menjaju se stvari i tako dalje, jeste da ljudi još uvek ne mogu da sagledaju benefite upotrebe tehnologije i implementacije savremenih tehnoloških rješenja. I ja bih se na tome zadržao, mi moramo mnogo kao država i kao društvo i kao privredna zajednica, uslovno rečeno, da radimo na tome da se ta svest u privredi menja i da se sve nove tehnologije sa naravno rizicima i nedostacima koje svaka tehnologija nosi primenjuju i da jednostavno uhvatimo taj, kako kažem, korak sa naprednim zemljama. Svi misle kao, eto, u tehnologiji je spas, treba nam više programera. Da, treba nam više programera, jer nikad nema dovoljno. I kao, ali eto, ne možemo baš one koji su nezaposleni da napravimo da su programeri. Pa i ne treba oni koji su nezaposleni da budu programeri, nego je potrebno da te firme rastu, potrebno da neki novi mladi ljudi se bave tehnologijom, tehnološkim preduzetništvom, potrebno da sve te firme zajedno, koje su brzo rastuće, prelaze ljudi iz postojećih firmi i da prelaze ljudi, da praktično ljudi svi napreduju u svojim karijerama i time će se osloboditi neke pozicije za one nezaposlene koji bi mogli da rade neke početne poslove. Ne možemo baš da odemo na... Takvi projekti su obično krahirali i nisu doveli do rezultata kada su se odlazili na biro, kao ajde da nađemo na birovu ljude koji bi mogli da obučimo da budu programeri. Da, bilo je uspešnih primjera, ali to su obično primjeri koji nisu pravilo. Pandemija nas je u velikoj meri preusmerila na internet, te smo, zahvaljujući online kupovini, imali mogućnost da se nesmetano snabdevamo ili edukujemo. U kom smeru se kreće budućnost IT industrije? Koja nova polja će se osvajati i šta možemo da očekujemo? Mnogo se radilo na promeni informatike u srednjim i osnovnim školama. Evo sada smo od valjda ove godine ili prošle, Fondacija Petlja je ušla u projekat implementiranja informatike za osnovne škole po jednom sjajnom novom programu. Ja sam pogledao taj plan i program za te 4 godine. To je apsolutno sjajno, znači ono o čemu smo pričali, o čuvenoj armiji programera, to je nešto na što možemo da računamo od 2022-2023, gde ljudi koji ne žele ili nisu u stanju da završe fakultet, tehnički fakultet, a koji izađu iz ovih srednjih škola koji imaju IT odeljenja, će biti sasvim sposobni da rade kao junior programeri u bilo koje IT kompanije. Siguran sam da će potreba za kadrovima u oblasti IT industrije biti sve veće i veće i doći će do velikih promjena u samoj industriji, pogotovo kada govorimo o digitalnoj transformaciji i prebacivanju čitavih procedura i kada govorimo o transformaciji malih i srednjih preduzeća na način da koriste deljenu infrastrukturu, odnosno cloud infrastrukturu. S druge strane, ono što ja vidim kao jedan od trendova jeste da mi više u budućnosti uopšte nećemo imati klasične računare koji sadrže možda hard diskovi i tako dalje, nego da ćemo koristiti računare i rešenja koja su u potpunosti u cloudu. Znači, to podrazumeva da vi imate jedan, zamislite, monitor koji uključite na mrežu i sve što vam je neophodno i sve operacije koje vi koristite, da li u firmi, da li privatno, se nalaze u mreži. Tako da doći će do promene i do transformacije i cele industrije i to se stalno dešava. Mislim, ovo je industrija koja se možda i najbrže menja od svih industrija, tako da u tom smislu treba pratiti korak i jednostavno osluškivati šta su trendovi koji dolaze. Šta bi bio savjet mladim kolegama koji maštaju o tome da postanu IT stručnjaci? Da dobro osluškuju šta su trendovi u industriji i da budu fokusirani na praktična rešenja. Znači, ono što pravi rezultat u našoj industriji jeste ono što je praktično rešenje i što doprinosi da se operacije koje recimo neka firma ima ili neke potrebe u krajnjem slučaju na bolji, brži, jednostavniji, da kažemo i jeftiniji način realizuju. Znači, mora uvek da postoji taj logičan pristup i praktično rešenje. Mislim da je za sve nas potrebno malo veća tehnološka edukacija, uopšte znanje da je velika količina
i znanja i svega dostupno putem interneta, tako da mislim da ne koristimo internet na najbolji mogući način kao društvo. Internet je prepun, stvarno, i pruža previše mogućnosti, znači čovjek može da nauči bukvalno sve na internetu, samo ako hoće, ako ima volju i želju. I mislim da treba i tome da se postavi, da krenu da rade i sve će doći samo upornost i rad, i mislim da ova profesija dosta zahteva samog rada i usavršavanja, da završi svoje fakultete, ako imaju ambiciju da se bave ovim poslom, da upišu neki tehnički fakultet ili bilo koji fakultet koji ima IT granu, da prvo steknu to formalno obrazovanje, nakon toga da se posvete ovom poslu, da rade na sebi, da uče i da se ne plaše generalno posla. Moj savjet je da se mladi ljudi što pre, tako reći, bace u vatru i da krenu da rade na nekim konkretnim stvarima, da se zaposle, da rade. Jer mislim da se najbrže uči kada čovjek stvarno krene da se bavi konkretnim nekim poslom i dobije konkretan zadatak u nekoj konkretnoj kompaniji ili za sebe, za šta god se odluči na kraju. Mislim da se to najbrže napred, najbrže uči, jer taj čovjek nema mogućnost da odlaže neke stvari, nego mora da završi. Tako da to bi bio neki moj savjet mladima, samo da se ne plaši, da rade i da će sve doći po zasluzi. Imali smo veliko zadovoljstvo da delimično upoznamo IT svet. I dok surfujete po internetu, proučujete hranu ili garderobu iz vaše omiljene internet prodavnice ili restorana, dok obavljate video poziv sa kolegama iz firme ili rešavate ispitna pitanja, setite se da za IT stručnjake profesija znači budućnost bez granica. Brzina, logika i jednostavnost. Izazovna, perspektivna i inspirativna.